patriotski orijentisanog čoveka, da porodica koja je bila i uvek će biti stup društva, ne bude rasturena. Mi, nažalost, danas to sistematski rasturamo. Imamo užasnu demografsku sliku. 40.000 ljudi svake godine iz Srbije nestaje. U zdravstvenom segmentu, koga smo malo pre spomenuli, mi imamo da je, evo danas je bio podatak na nekom od elektronskih medija, ne znam da li sam pročitao na B92, da je objavljeno u švajcarskim novinama koliko je 1000 tona uranijuma bačeno na Kosovo. Mi smo nacija koja je bolesna. Svake godine imamo preko 500 novo obolele dece od najmalignijih bolesti. Mi, nažalost, tu decu lečimo SMS porukama. Pa da li je moguće da država Srbija ne može da odvoji novac za to, a može da plati 117 autobusa za miting SNS-a u Nišu? Hoćete da vam kažem koliko je koštao miting SNS-a u Nišu? 117 autobusa puta znači auto dan od 300 eura, plus 50 ljudi koji su dobijali novac, plus bina, preko 100.000 eura, a mi SMS-om lečimo bolesnu decu. Dakle, u isto vreme moramo da radimo promenu školstva, jer, nažalost, mi naše kadrove koje školujemo, uzimaju ih bud zašto zemlje koje su bogate. Ko će nas sutra lečiti? I ko će nas lečiti ako ne oporavimo porodicu i ako ne bude ljudi? Koga ćemo lečiti? Što će nama ekonomija ako mi nemamo porodice? Škole nam se gase. Evo, taman, obrazovanje, kultura i sport je naše sledeće pitanje. Vi ste već delimično odgovorili, posebno što se tiče obrazovanja. Da. A čini mi se da se za očuvanje neke kulturne samobitnosti. Tako je. O čemu se vrlo retko priča, moram da priznam. Pa, složit ćemo se. Znate, nešto što je osnov, što je koren srpskog naroda, mora da se sačuva, jer bez korena neće biti lista. Kultura u ovoj zemlji je postavljena na zadnju lestvicu. Koliko je bilo izdvajanje iz budžeta države Republike Srbije za kulturu prošle godine. Ali, mi moramo i u kulturi, pored svih onih dobrih trendova koji mogu da postoje van naše zemlje, van naše tradicije, moramo da negujemo ono što predstavlja srpsku samobitnost. Što se sporta tiče, sport treba omasoviti, vratiti ga, ali da on ne bude plaćen. U čega smo mi danas svedoci? Masa dece, masa dece od ono malo dece koliko ih u Srbiji nažalost ima, ide u privatne časove tenisa, fudbala, školice ovoga, školice onoga. Vratiti sport u osnovne škole. Vratiti sport na fakultete. Ja kad sam bio student, ja sam imao fizičko vaspitanje. Ja sam imao obavezno plivanje. Zašto toga danas nema? Je li to teško da se sprovede? Pa time dobijamo zdravu naciju, svesni orijentisanu naciju, a omogućit ćemo i da određeni broj visokoškolovanih ljudi zaposlimo na te univerzitete. Šta mi radimo tu? Mi to svesno gasimo. Kultura. Zna se šta je Srbija. Mora da se u Srbiji očuva srpski nacionalni identitet. Ne može, ja, na primjer, vratit ću opet priču na opštinu Kraljevo, gde sam šef odborničke grupe u pokretu Dveri, koji imamo 10%, znači odbornika u parlamentu grada Kraljeva. Ja sam godinu dana vodio bitku da se svaki dokument koji dobijem dostavi na ćirilici. U Ustavu Srbije, član 10, je vrlo jasan. Jezik je srpski, pismo je ćiriličko. Prođite, pogledajte koliko je natpisa napisano ćiriličnim pismom. Zašto svesno sečemo svoj identitet? Da li se desilo u Hrvatskoj se 100.000 ljudi diglo da razbijaju tablu koja je napisana ćirilicom, a morali su po Ustavu? Ne, mi je namerno sami sečemo. Dakle, bez jasne kulturne orijentacije, bez jasnog patriotskog vaspitanja, koje se već, na primjer, u Rusiji sprovodi, mi ne možemo da imamo budućnost. Da li je normalno da mi, malo pre smo se dotakli teme obrazovanja, da mi imamo knjige koje pričaju o porodici, da imamo tatu i tatu? Da li je to ono što Srbija treba da ima? Da li je to ono za što su ovi koji su danas na vlasti pričali da će da bude? Pa da li će da naprave gej parade? Mi nemamo ništa protiv te populacije. Ali to je nešto što je van tradicionalnih vrednosti, nešto što ne treba da se propagira na način na koji se propagira. Zna se šta je porodica, zna se šta je tradicionalna porodica i to u Srbiji mora da ostane ukoliko želimo da Srbija ostane. Evo za sam kraj, čuli smo već većinu vaših stavova koliko smo imali vremena za ovih 25 minuta. Zašto bi birači trebali da zaokruže baš listu Dveri?
Po čemu se vi razlikuje drugi? Ja ću da vam kažem... Šta vi to drugačije? Ovih dana od kad je krenula kampanja i mi iz Pokreta Dveri idemo na različite tribine, eto, ne toliko često gostujemo na televizijama, na čemu ja koristim priliku da vam se zahvalim što ste nam ovo vreme ustupili, bez obzira što nam ono po zakonu pripada, ali ima i drugih televizija koje nam ne daju ni ono što nam po zakonu pripada, pa smo mi morali da pribegnemo nekim stvarima i na tim tribinama, na kraju tribine, pošto uvek to dođe kao neki zaključak, ja vrlo često kažem ljudima, ako vam je dobro, ako vam je lepo, ako ste zadovoljni, ako ste srećni, nikada nemojte da glasate za Dveri. Zaokružite broj 1, zaokružite budućnost u koju verujemo. Ja u tu budućnost ne verujem. Pazite dokle je tu došlo. Došlo je da jedina lista koja nema u imenu liste stranku je broj 1 Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo. Pa tek u zagradi ide SNS i čuvena koalicija Vuka Draškovića, Rasima Ljajića, Velja Ilića i Aleksandra Vulina. Ako ste vi, gospodo, moji Srbi, moji sugrađani, Kruševljani, komšije, ako ste vi zadovoljni, zaokružite broj 1. Evo, mi vam iz Dveri kažemo zaokružite broj 1. Ali ako niste zadovoljni, znajte da postoji neko ko misli drugačije. Ko misli da srpski nacionalni interes mora da bude na prvom mestu. Ko misli da srpska porodica treba da bude na prvom mestu. Ko misli da srpski preduzetnik, srpski seljak, srpsko dete, srpska žena mora da bude na prvom mestu. Taj neko postoji, taj se zove Srpske Dveri. To je broj 9 na listi, na vašem glasačkom listiću i glasat ćete za broj 9. Spomenik je kosovskim junacima. Bilo je 9 Jugovića. Dveri su broj 9. 9 Jugovića je predvodio Boško Jugović. Na listi Dveri pod brojem 1 je Boško Obradović. Glasajte možda Kruševljani zbog toga Dveri. Glasajte Dveri i zato što Dveri nikada nisu učestvovale ni u jednoj korupcionaškoj aferi, nikada nisu uništile ovu zemlju, nikada nisu prodavali veru za večeru, nikada se nisu bavile politikom. I glasajte za Dveri zato što su vam to jedina opcija kojoj je Srbija zaista na prvom mestu. Hvala vama na gostovanju. Poštovani gledalci, u okviru predizbornog programa za parlamentarne izbore 2014. naš i vaš gost bio je Dragan Vesović, član uprave rukovodstva Dveri, inače kandidat za narodnog poslanika na izbornoj listi Dveri Boško Obradović. Prijetno. Prijetno.